Iz Crne Gore, sa Kosova i Metohije, raznih delova Šumadije, ovde su se pre nekoliko vekova doseljavali čukun dedovi današnjih meštana sela Velika Ivanča kraj Mladenovca. Nasred zemlje Srbije, kako je u stihovima i opevao Milorad Petrović Seljančica, autor pesme Igrale se delije, čija je dedovina bila baš u ovom selu. Došao sam u ovo kosmajsko selo u kome je pre 9 godina 60-godišnji Ljubiša Bogdanović, poljoprivrednik, ali i ratni veteran, počinio zločin o kome je pričao ceo svet. Ubio je 13 ljudi. Išao je od kuće do kuće, u rano jutro i pištoljem ubijao komšije, dok su još bili u krevetu ili su tek ustali. Ni dan danas niko ne zna zašto je ubio svoju majku, sina, ranio ženu, a onda ubijao nedužne ljude. Porodice poginuli godinama ne mogu da zaborave ovu tragediju. Pamte to i potomci ubijenih Olge i Velimira Mijailovića, koji su stradali ne dočekavši da te godine obnove svoju dedovinu. Inače, živimo na poljoprivredi, imamo veliko domaćinstvo, imamo dosta krava i rano uvek ustajemo, muzemo krave i to. I od naše kuće se vidi samo prolaze kola prema ovom kraju. Nemam ja pojma. Ja vidim moj muž tamo i komšija, jedan rođak naš, gledaju nešto. Ja kažem, bre, šta gledate? Ma kaže, nešto se dešava tamo u tom kraju, kod Ljubišine kuće, kaže, eno, samo idu kola, vidim prođe, kaže, i sanite. I zvala njih ovde, i zvoni telefon, i zvoni, i zvoni. Niko se ne javlja. Gostino su čuli to, pa su otišli gore da vide šta se desilo, otkud zna. Ja pomislim, rekao, ma rekao, otišli su gore, verovatno. Neko se razboleo, nešto. Zovem ja nekoliko puta, zvoni, zvoni i prekine, zvoni, zvoni i prekine. Bila sam baš u učionici do glavnog puta gde se sve vreme čula hitna pomoć, čulo se zavijanje milicije. I nisam znala o čemu se radi, naravno, kao svako zaštićeno dete, nisam verovala da nekad meni i moje porodici nešto može loše da se desi, a kamoli tako loše. I ja sam imala u glavi samo to da ne treba da sad mislim o tome šta se događa napolju, nego da držim svoj čas. Otišli smo na mali odmor i počeli su dokumentarišu da se nešto dešava u Ivanči. A onda je došao veliki odmor, onda su pomenuli Bogdanovića. Ljub Bogdanović je nešto napravio. Bez dana u Srbiji koja se pročula i u svetu je strašan zločin koji se jutros dogodio u selu Velika Ivanča kod Mladenovca. 13 osoba je stradalo, među kojima i dvogodišnje dijete zajedno sa roditeljima. I u tome počinje i vesti. I mi krenemo ozgo. I dođemo gore do raskrsnica. Kad sam pogledala tamo onim putem, to je bilo puno kola, policija, to je hitna pomoć. Uz put su nas zaobilazila policija, hitna pomoć. I kad smo bili došli, mi su došli pešici, došli sam blizu ovde do kapije i pogledam ja, stop piše ona traka na kapiji. Ko Bože, šta li se ovde desilo? Kad vidim šeta policajac. I ja bliže, on čovek mene pita, ko ste vi ovim ljudima? Reku, ćerka. Kaže, oni su mrtvi, kad se nisam ni svestio. Kaže, ova tata vam je ovde mrta, majka će vam povezi za Beograd, ona je umrla u putu. I samo me zamolio, nemoj dolaziti unutra, nemoj dolaziti unutra. Ja sam pošla ka putu tamo i vidim Radoje Sekić da je odozdo i plače. I on mi je tada ispričao, kaže, ubio je moju Draganu, moju majku, Miša, Ješićeva ga leži pred vratima, Ljubinu, Despotoviće, sve. Ja, o Bože, kako je to bilo teško i po... I sad kad se sedim, to mi je toliko teško, majke. Strašno, strašno. Zatekli smo posle toga samo pola kafe popijeno, ručni rad koji je hekla, a spustila je pored te kafe, televizor upaljen i eto. I on je valjda došao i vikao je, to je, posle smo čuli, ovaj komšije nam je rekao, on je bio čuo, Milošević. Ali on je čuo neku lupnjavu i čovjek izašao na vrat i pred smrt svoju, rekao je, on pred 2 godine umro, rekao je, kaže, čuo sam kad je došao dole, vikao, Olga, Olga. Ona je valjda izašla na vrata i on je rekao, dosta si živali put u nju. Ušao je unutra, tata je spavao i on je njega u slepočnicu. Ubio on jedan u spavanju ga je ubio. Ja moje roditelje nisam videla mrtve. Moje dete me zaštitilo svega.
Bio je tu i išao je u bolnicu. Išao je u Beograd da prepozna moju majku, da bi je doterali i to sve. Nije dao meni da ide. Kuća Mijailovića stoji već 9 godina onako kako je tog nemilog dana ostala. Baka Olga i Velimir su nekoliko nedelja pre nesreće dogovarali sa komšijama Despotovićima, koji su bili majstori, da obnove dedovinu i kuću staru skoro 100 godina. U jednom danu ubijeni su i baka Olga i deda Velja i svi Despotovići. Potomci Mijailovića više nisu imali snage da se vrate na dedovinu. Jedna unuka je rešila da povuče prvi korak, jer je upamtila želje svoje bake. I kad se dogodilo da sam dobila ćerkicu i sad opet čekam ćerkicu, onda sam počela da razmišljam o toj ženskoj liniji. I onda sam dosta razmišljala o majci i o babi i o tome koliko je važno da budete neko ko je uvek stabilan i čvrst. Moja baba Olga je bila čuvar te kuće i ona je zapravo želela da obnovi u kuću. Majka je bila spremila, imali su lepe neke ušteđevine i pričala je kod mene, čim prođe Slava Markovdan 8. maj, Mihajlo, taj Despotović, mi je obećao da će da mi sredi tu kuću. On je obnavljao te stare kuće, bio je majstor tako to da obnavlja te stare kuće. Pitao je Gogo, kaže, kad ćemo u moju staru kuću da obnovimo? A on rekao, baba Olga, na leto. Međutim, oni su jedni u aprilu poginuli i niko nije dočekao leto. Unuka Marina ima želju da ova kuća ponovo počne da živi, da ovo bude mesto okupljanja unuka i praunuka. Kuća je u stvari bila neko oličenje pravog ovog života ovde. Mi smo u novoj kući bili za slavu i ponekad prenoćimo, ali dok su baba i deda bili tu, mi smo zapravo provodili vreme u ovoj kući. Da. U tom balkonu, u toj kujnici, i zimi i leti, tu smo se okupljali. Taj balkon je baš veliki, može da se slavi tu, recimo, dosta prostora ima. I nekako, kad pomislim na njih, ja pomislim na staru kuću. Nova kuća je kasnije izgrađena, njih dvoje su tu, baba i deda, izgradili 89 ili 8, ali tako? A ova kuća, u kuću je radio još deda Vita, pokojni pradeda, moj pradeda. To znači od ove godine, ako Bog da, da obnovimo i da krene na radost. Da, jeste. Može? Jeste. Ti si vođa radova, može? Ajmo da mi pokažeš kuću, ajde. Ajde. Ovo sokače, sada ga svi znaju kao sokak koji je, da kažem, u kome su se dogodile strašne stvari, ali za tvoje detinjstvo to je verovatno jedna od najlepših ulica na svetu. Jeste, upravo tako. Moja sećanja su sasvim drugačija u odnosu na ono što se kasnije desilo. Mene seća na samo lepe uspomene. Imali smo ovde lepe letnje druženja i letnje raspuste smo provodili ovde, brat i ja, donosili sve što smo imali od igračaka. I poznavali ceo ovaj komšiluk i odlazili u kuće tih ljudi takođe. Tako da ja pamtim samo lepo, eto. I nekako bih voljela da zadržim tu sliku o tim lepim danima i da mi je niko ne kvari ničim, pa makar i ovakvim događajem. Je li vam bilo teško uopšte da nešto ovde radi? Pa jeste, da se nešto započinje.
bilo je teško da nešto novo raditi. Nismo znali ni kako ćemo, ni prosto smo ostali tako zatečeni. Ja nekako još uvijek ne vjerujem da se to zapravo i desilo, kao da se nije desilo nama, kao da će neko od njih sad da se pojavi, eto, iz nekog ugla da se javi, da nešto, eto, zatraži. Stalno imam utisak da će moja baba da se pojavi, da me grdi zašto sam promenila neki raspored u kući koji se njoj ne sviđa. Na primjer, uvijek me je tako kritikovala kad dođe vreme slave. Ako je nešto pomerim, ona se ljuti. I imam utisak da bi sad mogla da se pojavi od nekog da me nešto izgrdi zbog nečega. Tako da, eto, nismo mi valjda ni svesni da se to tako desilo. Nemate utisak da se tu desila smrt i to takva smrt. I sad je došlo vreme da sređu. Jeste. I da najzad završimo priču, lošu priču iz ovog divnog Sokačeta. Počinju radovi u Velikoj Ivanči. Na neki način porodici ostalo u amanet zbog bake i deke koji su nastradali da obnovi dedovinu, a boga mi, stara je stotina godina. Stiže sve što nam je potrebno. Samo da vidite vi. Okrenite se, molim vas. Da vidite. Nije ovo šala uopšte. Pogledajte. Ovo su meni omiljeni, verovatno. Je li tako? Vi ste budući moji omiljeni učesnici mobe. Pogledajte koliko automobila. A ja kad vidim toliko automobila, ja znam da nećemo nagrabusiti. Znači, imamo pomoć. Idemo da vidimo ko nas čeka ovde. Dobro, došli. Pazite. Vremena imamo, snage imamo. Ideje, jel imamo? Ne, mi hoćemo, ali da li možemo, ide ćemo. Tako je. E, samo da nas kiša ne saplete. Neće. Marina, hoćemo da počnemo? Ajde. Hoćemo. Hoćemo. Vi ste odlučili da jedna prostorija u stvari bude kao neki magacin u toj kući, jer ste proračunali da se tako isplati najviše. Jeste, ta soba magacin, imamo jednu veliku gostinsku i dve manje sobe. To ćemo da sredimo, a ovu veliku koja ostane, mi ćemo kasnije naknadno da se opet udružimo, pa ćemo srediti. Dobro. Hoćemo tu veliku sobu koja će da služe magacin, da mi u stvari pakujemo i namešte i sve živo, da ne bi bilo napolje da nas nešto ne iznenadi. Da, ta soba je tome namenjena, tako smo se dogovorili. Dobro. Koliko imamo danas? Imamo, boga mi, ohoho. Biće 10 ljudi sigurno. Ima i više? I više. Više ima, ja mislim. Krećemo. Akcija Velika Ivanča počinje. Moramo da provučemo. Ajde, polomi se, babino. Ne, taba posle. Dišemo uvijek. Diži. Dali, vrati malo. Vrati mešo. Eto. Vi stasni me koliko je oštra bila baba Olga. Da mi je rekla Marina, kaže, ja kad pomeram stvari, ja i dalje mislim da će baba da me grdi. Opasna bila baba Olga. Stroga, stroga. Pravična, ali oštra. Pazimo na svaku darčicu. Pazite, ne ozbiljno, pazite, to mnogo znači. Mi sad čekamo da nam stignu neke specijalne kukice keramičke za baba Olgin taj orman. Hvala ovo. A bit će lep, baš će biti. Jeste ima godina, ali vredi. Nosi, Benžo. To je to. Ova priča iz Velike Ivanče ima još detalja koje mnogi ne mogu da objasne ničim osim sudbinom. Ovu kuću je zidao deda Vita, čija je jedina ćerka umrla kao mala, i bilo je jasno da će se ta kuća jednog dana ugasiti. S druge strane, njegov najbolji prijatelj je imao 6 dece. Kako bi tugu i bol svog druga pokušao da zaleči, jednog od svojih sinova je poslao da zauvek živi sa deda Vitom i njegovom ženom, gotovo kao usvojeno dete. Taj dečak koji je napravio toliku žrtvu, odvojio se od svoje porodice, je pokojni deda Velimir,
koji je baš u ovoj kući posle 60 godina ubijen dok je spavao. Iako deda Vita novim generacijama nije krvno srodstvo, svi ovo mesto smatraju svojom dedovinom. Koliko deda majstora? Moj rođeni deda po ocu je imao 5 sinova i jednu ćerku. I bio je u vojsci s ovim dedom Vitom gde smo mi tu odrasli. I bili su dobri drugovi. Kad su se vratili iz vojske, kažu da je taj deda rođeni rekao ženi, znaš šta Vukosava, meni je Bog dao 5 sinova, Viti je dao to jedno žensko dete koje je umrlo posle mesec, dva dana i više nije imao decu. Kad je meni Bog dao 5 sinova, što mu ne bi dao ja jedno da ima i on nekoga? Kad je otišao on, majka pokojna je živoga prežalila. Kad je otišao on, došao ovde, on, kao, naobikli smo sa njim, tako sve, i on je, kad je došao, kao da ne Bože da je nešto kontra bilo. Ja sam njega, na primjer, tog deda Vitu više volela nego maminog oca i tatinog oca zajedno. Eto. Ja sam njih povremeno viđala, tu sam odrasla. Taj deda je bio mnogo dobar prema nama. Mnogo dobar. Kao da nam je bio rođeni deda. Takav je bio. I ta baba, njegova žena, u stvari baba Zorka, zvali smo je Nano, ja i Gordana. I ona kad je umrla, ja dotle nešto majku mnogo nisam ni volela. Samo sam tu babu volela, ona samo kod nas. Nana, blago Nani, blago Nani. Kad je ona umrla, meni je mnogo bilo žao. I kad je Nana umrla, ja sam posle moju majku zavolela. I tako sam mogla da verujem. Posle, Bože, ja sam tek onda videla da ima majku i toliko sam je zavolela kad mi je umrla ta baba. Eto, ta je Nana. Marko je muž naše domaćice Marine. On je hroničar, istoričar ovog kraja. Seća se svojih prvih susreta sa pokojnim deda Velimirom. Još iz vremena kada nije ni mogao da nasluti da će jednog dana postati zetove familije. Familija deda Velimirova, Mijelović i familija moje tašte Dragan, oni su zanimljivi iz razloga. Nekada je u ovom selu Velika Ivanča radilo 28 vodenica potočara, a ti Mijelovići su bili zanimljivi po priči deda Velimira i još neki njegovi rođaka i po nekoj arhivskoj građi. Od tih 28 oni su bili vlasnici čak 6 tih vodenica. Mislim da je poslednja tu radila do negde 90-ih godina. Mislim da se sada od toga retko koji seća i to je, mislim, i neko, tako da se izrazim, veliko etnografsko i etnološko blago. Tako da mi on objašnjavao te vodeničarske termine, šta je bukva, šta je badanj, šta je cipun, šta je jaz, šta je čeketalo, kako se otkiva kamen, znači on pri postupku meljave on se istupi, pa se onda skida, pa se otkiva, pa kako se zove taj posebni alat i to sam ja zapisivao jednu svesku koju i dan danas čuvam. Dajte, ja ću, dajte, ajde, nije, pa ne, sa ja. Samo kaži kus. Da, da, pa ne, ne mora, pa mogu ja i ruku. Šalim se. Evo ga, tiže, Pirejić. Gde ne nosimo to? Napolje ćemo. A, to ćemo napolje? Napolje. A, evo ga, pogledajte. E, vidi. A šta znači moba? Pogledajte. Pa ko žive ovo sve da oljušti ova jaja? Ko da je Vaskrs? E, kažite mi, molim vas, šta se sprema sad tu za doručak? Spremamo pire, viršle, jaja, barena i kolače, posle toga imamo. Iznenadili ste me. Ja sam mislio da će moba da bude mnogo manje. Marina je odgovorna. Zvala je sve rođake. Boga mi bi. Šta ovo vri? Ovo je kao ketler, vidite ljudi? Pogledajte, to je savremeni. Sad imamo ketlere na struji, a ovo je taj stari ketler. To je bokal, će to nazove. Da, ali sad ovi u Beogradu zovu to ketler. Idemo da nosimo da ljudi nešto jedu, krenuli da rade na gladno. Svih tih dana slušao sam priče pune simbolike, a jednu sam čuo i od Marinine tetka Goce. Na dan slave pre 9 godina prvi put su im u kuću došli muzikanti koji idu od kuće do kuće. Tada je ona u šali rekla, ovo neće izaći na dobro.
Nedeljama kasnije desila se tragedija u kojoj su pored 11 komšija nastradali i njeni otac i majka. Ovoga jutra mobe, nenajavljeno je došao sveštenik da sveti vodicu, ne znajući da je obnova dedovine u toku. Blagoslove Bog naš svagda sada i uvek i u vekove vekova, a mirego Gospodija visjana, blagosloven gradivo imja Gospodnje. Blagosloven gradivo imja Gospodnje, blagosloven gradivo imja Gospodnje. Bogorodice prilježeni je pritecem grešni i smirenim, i pripadem pokajani zovuše izgubini duši, vladičice pomozi nam i milosrdovavši. Amin. Neke nazdravi spasenje molitva da ste živi i zdravi. Daj, i da vam radovi idu kako treba. Daj Bože svima. Amin Bože daj. Svi ukućani, prijatelji i komšije, ova moba, ovi ljudi, u obnovi dedovine kao da su tražili znak neke bolje budućnosti. Tetka, moram da vas pitam nešto. Na vas sam pomislio kad sam vidio jednu stvarjucu. Koju? Kad sam došao, oni su mi rekli kako je pop jutros nenajavljen došao da, da sveti vodi. Šta ste pomislili? Neki blagoslov od njega. Da će da krene na bolje. Eto, došao je da sveti vodicu za Uskrs. A niko nije znao da će da dođe? Niko nije znao, jer posto ovde niko ne slavi Uskrs i nije ni na vraća. A vi ste mi pali na pamet kad sam vidio? Da. Ha? Znao sam. Znao sam da ste protumačili to na drugi način, da? Pa jesi. Sve vreme, koliko god pokušavali da se odvojimo od priče o masovnom ubistvu koje se dogodilo u Velikoj Ivanči, kod svih se nekako to vraćalo u sećanje. Marinin otac, kad god dođe ovde, sve ga podseti na taj dan, kada su pre 9 godina ubijeni njegovi tast i tašta. Tu i dalje stoji metak u njih. Pa ja mislim da su izvadili. Jel jesu? Ja mislim da su izvadili taj metak i da su moje štačeće. Ali on je bio nizak, jer sad dalje tamo gde nešta stoji i ovdje se praga, uglavnom. Kogod utvori vratna. Majstore, kao da smo sakupljali gotovo sa svih strana sveta. Svi su znali u koju kuću dolaze, ali su pokušavali da svojim duhom i pozitivnim stavom pomognu da se život vrati na ovu dedovinu. A šta vi radite? Gledate da vam što više upadne u oče, a? Ne, zadržavam me kačke. A nismo imali na dedovini. Ajde da sve sušim. Nismo imali da smo majstvo. Kako ste naučili posao? U Moskvi smo bili. Pa. Ajde sve da srušim. U Moskvi ste naučili posao? I ko je bio da radi u Moskvi? Pa sam se ja udala pa išli zajedno. Stvarno? I tamo ste naučili da pravite gipsane radove? Ali ne ovaj gips. Nego? Pa lepši onaj. Lepši onaj? Pa dobro, šta, ovo je naš seljački, šta? Pravi. Ne. Je li tako? Hoće na kraju ovo da bude lepo, hoće? Ja sam nad. Hoće, hoće. Hoće. Ja mislim da hoće. Oko kuće pravimo betonski prsten da može još 100 godina čvrsto da stoji. Ovo nije mali posao, ali organizacija je dobra zahvaljujući naslednicima. Obnova dedovine u ovom zaseoku Velike Ivanče kod Mladenovca, u kojoj je komšija pre 9 godina pobio ceo komšiluk, jedna je od težih misija moje dedovine. Ćerka pokojnik Despotovića, u čijoj kući su ubijeni i sin i snaja i mali David, pokušava i dalje da ova kuća se ne zatvori. Ovde drže pčele, kažu dolaze s vremena na vreme i
kako idete od kuće do kuće, više se ne zna čija je tragedija veća. Na ovoj mobi smo znali da ćemo praktično kada dođemo otvoriti te neke stare rane i da će krenuti preispitivanja šta se tu desilo. I to se dogodilo i sa komšijom Stekićem koji živi kuća ispod naših domaćina, jer kako je ugledao nas, tako se u stvari sve vratilo u slikama. Komšiji Stekiću ubijeni su i majka i supruga. Ko je tu duž cele te ulice otišao i koga kako pamtite? Otišao je, pa da krenemo prvo od tog ubice, pričao sam ti. To je takav čovek bio dobar da u njega nikad niko u životu ne bi posumnio da može da napravi tako. Prvo vredan je bio, nema šta da se kaže. Sve što je zaradio, zaradio je svojim radom, poljoprivreda, radio i u fabrici, i on i sin su radili, a radio i na... Baš je, ono, nikog prevario nije. To mi je brato tetke, ubica taj. Pa vi kažete da je on taj čovjek koji je ubio sve ljude, deda Velimira, nedelju dana pre? Spasio mu život. Da, pre nedelju dana pokojni Velizar se razboleo. On je došao njegovim kolima, tog Velju. Svojim rukama uveo kola, odvezo i spasio mu život. Posle nedelju dana se dogodila ta tragedija da ubije. Pa zar bi neko nekoga spašavao da bi ga kasnije ubio? Bili smo svi ekstra, nego kažem ti, to je taj kiks bio što sam ti. Neka porodična nesuglasica i sve je krenulo nizbrdo. Da, i krenulo je nizbrdo. Prvo u njegovom kući nije bilo. Razume, svi su bili protiv njega, on je čak njima i zapretio da će da ih pobije. A onda se sve slomilo na vašim kućama i pa, taj dan... Prvo je krenuo svoje kuće, ako ćemo pošteno da pričamo. On je prvo pucao u svoju majku, pucao je u ženu, pucao je, razvalio vrata na metalna na kući i ubio sina. Pa je prešao u kuću Despotović, tamo je ubio pet mrtvi, pokojnog Mihajla, Milenu. Žao me ovi mladi, Goran je bio mladi, Jovana, što su imali bebu. Beba je imala godini po dana, David mali. Sad bi imao, da, sad će u aprilu 9 godina, imao bi čak 10 i po godina, 11 skoro. Sada je ostao živ. A u ovoj kući gore stradala je vaša majka? Da, tu je, brat je otišao sa mnom na posao, a moja žena dobije kuzinat. 4 dana godišnjeg odmora da ostane kući. Jel vidiš ti tragediju, brat? Ja bre živim tu, ja iziđem u ono, vidim gde je metak udario kad mi je ubio ženu, pucaju mu u bradu. To sam vidio kad sam odnao stvari da je obuču tamo. Ma ne mogu ti pričam, sve sam mrtve tu vidio. Jel vodio me policajac da pričam imena tih ljudi. Kakva je vaša supruga bila? To kad me poseti, veruješ ti da ovo sve što imam sad, dao bi samo ono da mi se vrati. Izišao bi na neki go plas, našao bi se, napravio bi nešto. To je taka žena bila. I kad se ja iznerviram, ona nije umela da se svađa. Ne možeš ti da se svađaš nekim kad neko neće s tobom da se svađa. Ona je taka žena bila, atmosfera u kući, šalili smo se, deca, sve okej bilo. Kad se ja iznerviram nešto, ona meni, Bubice, smiri se. Ajde da popijemo kafu, da jedemo lepo leba. I ja i ti ćemo to da završimo, ja ću da ti pomogu. Ja ne mogu da opišem to, sebi prvo ne mogu da objasnim. Znaš šta znači kad imaš sve u rukama, sve ide kako treba. Ne znam da i odjednom nemaš ništa. Do zadnjeg dana za ruku smo se držali. To možeš svakoga da pitaš. I u keramici ljudi koji su radili, svi su znali dedu i babu. To su deda i baba, idu. I sad kad vidim nekoga da ide, žena drži čoveka za ruku, znate li kako mi je teško? Ne znam šta da kažem. Otišlo je sve bez traga. Prijavu za serijal Moja dedovina poslala je unuka pokojnih Velimira i Olge, Marina. Ona je ta koja je odlučila da život ponovo dođe u ovu kuću. Da ova dedovina postane mesto porodičnih okupljanja i mesto sećanja na nevine žrtve.
Svi na mobi znaju da su pokojni baba i deda pred samu smrt sakupljali novac da obnove staru kuću i da mi ovih dana ispunjavamo neku vrstu amaneta ostavljenog ovoj familiji, da se ova kuća jednom obnovi, a ti dani su došli. Kako ide, Ujka? Ide. Hoće da bude tu nešto? Ovdje bude, kako neće. Ujka Branko, kakva vam bila reakcija kad su vam javili da ćemo da radimo? A? Pa, obradovao sam se. Iskreno. Obradovao sam se najviše zbog ove male. Što je rekla da će da dobije treću bebu i što se vratila ovdje, da to obnovi kuću, što to voli. To od prirode dođe. To ne može da objasni. Verujem da niko ne može da objasni. To povezanost? Pa da. To je čudo. Sad ti više ideš po svetu, više znaš, više ljudi razgovaraš, pa da se slažeš sam. Slažem se i mislim da ima neki ljudi koji su, ajde da kažem, koje vuku neki genije nenormalno na jednu vestu, na jednu tačku. Pa jeste, to je priroda, sve to tako. Hoćemo za kraj dana da skinemo te zavese da čuvamo. Važi. Je li to baka zavese? Baka je Šila. Šila, da. Ko će sad da nam šije nove zavese? Šta ste se dogovorile? Komšinica, obećala nam. Komšinica, a? Da. Hoće uspjeti za dan i po da nam sašijete? Hoće. U danu, a? Da. Šta ćete se ti da perete, a? Opraćemo, sačuvat ćemo. Dobro. Ja mislim da je za ovaj dan od nas dovoljno. Je li tako? Idemo, da odmorimo poslije, hajde. Marinin otac Dragan i deo familije odlučili su da ne gube vreme i ostaće do pola noći. Ljubav motiviše ljude i daje im veliku snagu. Vuki. Ovo mora brate dozir. Skroz. Pa, ujutru šta bude, bit će. A ovo je sad katastrofa. Odbite. Ima se nego tamo prašine. Gore nego duvan. Izdržalo vek. Pa više, 30. godine kad je vraćeno. 30 neke. Obnavljamo staru kuću koja bi trebalo da bude spremna za dan krsne slave Markovdan. Dan kada su pokojni baba i deda okupljali čitavu familiju. Koliko može ovde Marina da stane gosti u realnu? Ja mislim da može i 20-ak da stane. Sigurno, ako uzmemo one velike stolove, sigurno 10 s jedne strane, 10 sa druge, 20-ak da stane. Je li to bio bakin san da tu bude... Pa jeste, ovdje smo zapravo i ručavali, ovdje smo se okupljali. Ovo je bila glavna prostorija u ovoj kući. Ja mislim da će ovo baš da bude lepo na kraju. Jeste, baš. Vidiš, napredujemo, magacin nam je tu. Jel čovjek u jednom trenutku se pokaje što je krenuo u ceo kaos? Pa nema kajanja, nema vraćanja. Dakle, bilo je komplikovano i organizovati da vi dođete, da pripremimo sve. Ovo je sad već pola posla, gotovo. Ja računam da mi završavamo, ovo je već... Liči na nešto novo, na nešto drugačije, ne liči na onu sobu. A kaži mi iskreno, kad smo mi otišli recimo sinoć, šta se pričalo u kući, jelo, kako ljudi to doživljavaju? Pa ostali su malo do kasnije, jedna ekipa je ostala da skida sve ovo, da čisti ove zidove i bila je dobra atmosfera zato što je malo lakše svima bilo, vidjeli su da to odmiče, da posao kreće, da se vide neke razlike i mislim da je sve lakše i lakše, onako kako to ide. I
rekla sam već više puta, ovo se desi jednom u životu ili nijednom. Znači, nekome se desi, nekome se ne desi, a ovo se nama desilo i ja sam stvarno zadovoljna i mislim da će svi biti lepo raspoloženi. Već se vidi tu dobro raspoloženje, onako i druženje, nije to samo rad. Ljudi su se sreli, videli, ispričali su se, ima i humor ovde, nije samo rad. E, to je jedan od naših zadataka kroz ovu emisiju, da ljude motivišemo da okupe svoje prijatelje, da nešto počnu da rade. E sad, kad se vratiš, sinoć, kako su tetka i majka? Malo ih ti vidim, ja stalno pratiš kako se osjećaju, šta kako. Kako misliš da ovo sad za njih protiče? Ja mislim da one ipak osjećaju neku zahvalnost, što se, ne znam, vraćaju se neka sećanja, ali mislim da su zadovoljne. Jer je ovo bilo ili da uradimo na ovaj način, ovako sa vama, ili nikako. A mislim da bi bilo strašno da od nas, petor unučića, dve ćerke i dosta praunučića, da se ta kuća sruši. To bi bila šteta i tuga za njih dve. A ovo je već... već liči na neki novi početak, na nešto lepo i novo. Do pre 9 godina Velika Ivanča bila je poznata po tome da je rodno mesto autora pesme Igrale se Delije i da je to jedno prelepo, kaj da kažemo, kosmajsko, mladenovačko selo. Onda se sve dogodilo i naše kolege novinari iz raznih medija u stvari su i ovaj deo sela i samu Ivanču u stvari nekako proglasili selom smrti. A naš zadatak serijala Moja dedovina, baš zašto smo ovde, je da ovo bude neki novi život i da ovo selo sada postane selo života, a za to imamo specijalno naše članove MOBE. Jedan. Se čujemo? Da. Izvinite. Samo malo. Izvinite. Kako se zovete? Dušan. Dušan? Da. Kako se vi zovete? Juca. Juca. Je li to pravo ime ili je Julija pravo ime? Julijane. Julijane. Jasmina, ko radi vašu frizuru? Mama. Mama, da li ste vi raspoloženi da danas se bavite čišćenjem dvorišta dok mi sređujemo farbanje prozora i pomeranje ograde? Da. Da. Jedan, da se čujemo. Da? Vi? Kako se zovete? Pavle. Pavle, zašto ste vi sposobni da, šta da radite danas? Koju vrstu posla? Da li neke teške ili neke lakše poslove? Ne znam. Dobro, ajde, ja ću odrediti vama teške poslove, zato što ste muškarac. Može? Da. Može, nema problema. Vi kako se zovete? Emilija. Emilija? Da. Stvarno? Da. Da li mogu da računam na pomoć oko pomeranja ograde, da bismo proširili dvorište za igranje dece? Da. Može. Vi ste? Aleksa? Aleks. Šta imate iz matematike? Tri. Tri. Dobro, to ćemo popraviti. Nije ovo bilo planirano da se pita, ali dešava se u živom prenosu. I vas dvojica ste verovatno, da vas vidimo, ista osoba. Da, kako se vi zovete? Stefan. Vi? Nikola. Vi ćete farbati stolariju. Poštovani gledalci, ova mala ali odabrana ekipa će danas srediti ovu kuću, jer ovi matori izgleda već dva dana, tapkaju u mestu i vreme je da se stvari dovedu u red. Moja baba je rođena ovde u kući i moj i to je sad od mog oca dedovina i došli smo ovde da obnovimo staru kuću da bi se sačuvala sećanje na babu i dedu. Pa ja sam ovde, dovela sam nekog ko će ovde da ukrasi vaše ovo dvorište i ko svemu ovome daje smisao. Ovo je praunuka
Olgina, po kojoj je dobila ime, a ovo je Dule, moj sin, i to su oni drugari. Dobila sam četvoro dece da ulepšam ovu priču ovde. Dođi, inženjer, dođi. Evo, pole. Znači, u suštini, moja ideja neka je bila, znači, da nekako kao da vi nemate slobodu, jel tako? Šta ti misliš da treba se uradi? Da se sruši ograda. Ajde, rasporedite se da ljuljam ogradu, da vidimo da li možemo da slušimo. Može? Ajde. Ajmo. Ajmo, polako, polako. Ne, polako, op, op, jel može? Jel može, inženjer? Ajmo, polako, ajmo. Op. Ja rekao, gledaj, imaš utisak da ovo radimo satima već, gledaj. Koliko ima sati? Već 40 minuta radimo ovo. Ajde sad ti sam, ajde sam. Ajde. Ajde ti uradi 10 komada pa ću ja, ajde. Jedan, dva, tri, viš to je seljačka teretana. Tri, četiri, puta proteine, jede jaja, jede belo meso, boje. Koliko je? Njam. Devet, deset. Dobro, pustam ga ti, jedan, dva, tri, šest, devet, dođi Aleksandar. Desi, pridrži, ajde. Ajde sad ti, izbacuj tarabu iz benča, čuši dole. Tako, ajde sad, ajde sad. Idemo, jedan, dva, četiri, jače, jače, osam, devet, deset, odlično, bravo, odlično. E, sad možete sušiti. Može, e, bešta dalje ti, Aleksa. Aleksa, deca, bešte dalje, sad će matori da suše. Šta bi falilo ovde sad, da neko maca, kuca, šta da se sad ubaci ovde? Mace. Mace. Kuca. I mace, kuca? Može? Da. Da, i za našu frizuru, ponovo ćemo napomenuti. Jer jednostavno, ja razumem da vi ništa ne slušate šta mi govorimo zbog njene frizure. A, zadužena je mama. Tehnička podrška, mama. Je li tako? Grupa kadrna. A, da. Možda. Možda deluje da je posla mnogo, da para nema dovoljno, ali imamo ljudi i to nam je najveća nada. Ova kuća je zaslužila da ostane ovde i mnogi su majstori preporučivali da se sruši, međutim, otprilike je tačno 100 godina od kada je pradeda zidao ovu kuću, a ono što je, da kažem, najsimboličnije u ovoj priči, mi sutra završavamo obnovu ove dedovine, a sutra je dan kada je preminuo pradeda koji je pravio ovu kuću koja će početi neki novi život. Ta kuća je zdravija nego ove sad nove kuće. U tome i jeste poenta sve ove priče. To je sve prirodno, tu je zemlja, to je čist vazduh, tu je kreč, tu se diše. Tu nije ništa veštački, nema da se znoji, nema da kondenzuje, nema da buđa. To je zdravo. Ja sam odrastao u takvoj kući. Ja sam imao takvu kuću, isto 200 godina staru, koju sam adaptirao i doveo u stanje koje sad izgleda fenomenalno. Nadomak smo ispunjenja želje pokojne baka Olge da ova stogodišnja kuća počne nove dane. Šta misliš, šta bi ona rekla na sve ovo što radimo? Ona bi se obradovala mnogo. Ona bi se mnogo obradovala, bila bi vesela jer ona je spremala pare za to da renovira. Baš te godine. A mislim, milo bi mi bilo i mojim dedi što je pravio ovu kuću. Marina kaže, baš mi je milo deda Vitina, kuća se renovira. Kud on imao svoje dece, usvojio našeg dedu i baš da se njegova kuća održi tu, da neko dolazi. A kako objašnjate da mi se čini da koliko god da ste, možda vi baš lično emotivno jako, jako povezani s ovim, Marina u suštini najviše vuče, zove i mnogo i znači. Jeste.
Marina je mnogo osjećajna i ona za sve mali. Mnogo je dobro. Lepo je. Lepo je. Danas su bili klinci na sve strane. Jesu, puno djece. Miće je nešto danas bio, nešto se stidije mnogo, nešto se naljutio. Da se nije naspavao, šta? Nije teo to je praunuh, a? Da, praunuh. Moje voce i majke. Marini je sin. Da. Idemo da popijemo sad kafu za kraj dana, pa... Vaši, pa znači, sutra iznova. Znači, pa sutra da. Moramo da završimo. Pa idemo da završamo, pa šta ćemo? Ma stići ćemo, Dragana, šta vam? Nema šta, samo uporno, uporno. Sad idemo s polja i ovaj, tu treba da se sad ofarba, ovo to smo malo krpili što je bilo, zaštitili smo prozore, sad ćeš dole da vidiš ovo što treba da se rašaluje. Mektor Beli, molite. El možemo mi to da... Može se rašaluje, sad je povuklo, a? Se rašaluje, e. Idemo dalje. Da... To znači ovi dečaci mogu da, da izjedna može. Sve. Može, može izjedna sve. Super. E, Maro, ovo ti nisam rekao. Radimo oluke, menjamo kulupani crep. Radili smo ovde ojačanje da ne nanosi voda. S ove strane mora se vezuje, s ove ne treba. Zamenili smo sijalicu napolje. Spuštamo oluk ovde da ne podliva ovde, nego ide dole u ovaj deo. E, sad ću ti pokažem unutra. Znači, ovo se sve šaluje sad okolo. Dobro. To mester Beli je rekao da može. Znači, ovdje se limarija završava i sad unutrašnji da vidiš šta je urađeno. Da vidim. E, ideja je bila da se sruši ovaj pregradni zid. Međutim, ja sam pitao majstora Belog, kaže, ne bi ti to preporučio, pošto to nije betonska ploča i pitanje je kako bi se to, da se ne bi nešto oburvalo i to, i onda smo, jer sam, ideja je bila da se napravi jedna velika soba dovede. Da. Ali nema veze, na kraju bit će tu za decu, razumeš i... Neko stane kako je bilo. Pa i neko stane na kraju kako je bilo. To je to. E, to je to. Dobro, lijepo napredujemo. Znači, si ti zadovoljna? Jesam, odlično. On sam i ja. Naša domaćica ponosna je na svoju mobu, ljude koji su došli da pomognu, na emociju koju dele i to što ne odustaju, iako nam na trenutke deluje da nećemo nikada završiti. Stekiću, kako ste? Hvala gospodu Bogu, dobro. Ste dobro? Sinoć sam se vratio kolima kasno. I tako... U treznom stanju? Ne pijem ja. Stvarno? Ne, ozbiljno. Ja popijem jednu rakicu kad ne vozim. Kad idem negde u grad i tako popijem jednu rakicu, u vrglavi jedno pivo, na veseljima, na slavama i tako. Nisam ja bolko, to mam posao. Ne, to neko vidim da ste ovo, znači danas imam pomoć, vašu, sve. I šta mislite, kakav je sad osjećaj stvarno što će ovo da se završi već polako, se onako, vidi se da idemo gde treba? Znaš šta, sve se pomešalo i radost i... Uzburkalo se u glavi, ne znaš kako da se ponašaš. Prosto ne veruješ, eto, da se to dešava. Sve nekako što kažem, prvi dan kad smo došli, mi smo verovatno otvorili rane koje... Da. Ali sad polako, što kaže Marina, juče već je krenula malo veće i šala, već je krenula da... Treba je, što kaže, prvi korak. Da. A treba hrabrosti za to? A kako da ne? Pitam sad da se krene dalje, da se ne ostane na ovom nego. Znači da se krene dalje, da se još sređuje ovo što bude trebalo da se odradi, da se skupljamo u što većem brojucu, vikendom, praznikom i tako. Da ostane to druženje i dalje. Da se što više zbližimo. Tako je. Jer ono što smo mi vidjeli kad je Marina napisala pismo moj dedovini, zašto ovde, mi smo shvatili u stvari šta je, jeste jedna stvar amanec, što kaže babi i dede, da se to uradi do kraja. Babi, međutim, pogotovo, babi je to odnela u grob tu želju. Tako je, ali ja sam video po tome što je ona napisala, da je u stvari njen glavni cilj upravo što on kaže, da se okupljaju braće i sestre i da dolaze deca. I što je meni u jednom prilikom rekla, mi ćemo jednog dana da umremo, ali bi želela da se nikad ne zamerite. Mi nismo. Mi
sad neće moj da prođe od roka. Jel ne liči na staru kuću već polako, a? Više. Lepše, lepše. Sad kao da je nova kuća. Sad je nova sve u stilu. U tonu. E, ajde da priđem. Drži ti, bravo Sofija, drži tu. Bilo da su praunučići, komšijska deca, deca prijatelja, tih dana su pomagali kao da je dedovina njihova, što je nama dalo nadu u emocije nove generacije. Šta kažeš ti? Odlično, baš sam iznenađen. Odlično, kako je lepo i lepe su boje, baš odmaraju. Sedi malo, odmori ovde, to je. O, baš je divno. Sve se slaže. Šta kažeš? I zavesice i ormarići. Ovo je babina sprema, inače to nam je važan deo namještaja. To je njen miraz. I ove klupe, ovo su baba i deda i farbali, ove stolove i klupe su baba i deda farbali. Sve, inače su oni birali tu boju zelenu. Ovo ste odlično ukopili. Pazi, nismo lošu transformaciju napravili. Ne, odlično, uopšte nisam očekivala, nisam ulazila do sad kad ste uneli namještaj. Uopšte nisam očekivala ovako. Sad gledam gde će ikona da nam bude. Mora da se unese ikona da spremimo slavu ovde. Dobro, sad imaš vremena do slave, da sve slike vratiš na svoje mesta, ikonu na svoje mesta i tako dalje. I mi dolazimo na dan slave da se gostimo i da vidimo šta kažu gosti. Dobrodošli. Kažem, još nismo svesni šta se desilo i koliko su nam cela ekipa serijala Moja dedovina pomogla u obnovi naše kuće stare koja je već bila da prekrene jednu stranu ili da se sruši ili da se obnovi. I hvala svima, rođacima, prijateljima, komšijama, našoj deci koji su nam pomogli u svemu. I vama najviše. A vama najviše. Dan slave je došao. Neka dedovina živi.